Kandidat Velimir Ilić. Ovde. Recite nam naziv vaše magistarske teze. Razvoj modela reinženjeringa procesa održnje... Ako možete da ponovite, nisam vas dobro čuo. Razvoj modela Dakle, razvoj modela reinženjeringa majku ti je... Dalje? E bre, razvoj modela Razvoj otela. A namesti taj pristuškivač ćeš opet dobiješ teške telesne povrede na jeziku koji ku... Razvoj modela E vidiš šta sad uradio, stvarno ću da natrem onog što mi napisao ovo bre, će opet mi stave jezik u gips 3 nedelje. Stvarno će neko strada od pitona. Brada od tritona? Ma bre, Pa ovo je trebalo da bude doktorska disertacija.